Evo ga, majstor slika. Majstor puška. Mislim, baš ne liči na to, a vidite šta on crta, ali to je to u suštini. A ovo drugo remek delo? Ovo drugo je... To baš nisu oblaci svi na mestu, ali... Ali ajde. Ali ajde. A šta mu dođe ono žuto pored planine? To kao sunce izlazi ili zalazi? Jedno i drugo, kako god hoćeš. Ruze. Kako ga ti vidiš? Moj kuzar. Ja sad idem da uzmem marendu i da spavam u pinca. A vi se svi? Vi svi jebite. Ja sam bio požaran i to si mi ti namestio. Sam si sebe zajebao. Pitanjem, koliko sam ja puta bio požaran i koliko sam ja puta? Mogu sam puta on dva puta ceranja jeben. Ja pa sam si sebe zajebao. E pa više nema, do kraja nema. Aha, još jedan put te sledujem. Ma maš bre, stavi me za pomoćnika u subotu. Ajde, može tako. Dogovorim.